Prvaci su budućim đacima približili ono što ih očekuje kada krenu u školu igrom, pesmom i recitovanjem kroz interaktivnu predstavu pod nazivom Recept za upotrebu škole. U okrilju tvome, ispod tvoga krova, nauči smo svojski i brojke i slova. Da pokažemo deci kako je lepo u školi. Šta se tebi najviše sviđa u školi? Pa, to zato što mi učimo i svi se lepo družimo. Učimo ih nešto iz matematike, nešto iz srpskog, recitujemo kako je to biti u školi. Ovo je samo jedna od aktivnosti koje se organizuju u školi. Kroz predstavu se zapravo i vidi kako izgleda škola, kako se koristi škola za učenje, druženje, za saradnju, za timski duh. I upravo je to i cilj, osnaživanje budućih prvaka za upotrebu škole. Sva deca učestvuju, neki od učesnika koji nisu ovde su radili na scenografiji, radit će posle toga zajedno sa preškolcima prolični ćilim, zapravo vodimo ih kroz sve ono što se u školi dešava, kroz druženje, učenje, igru, saradnju, upravo je to cilj. Tekst je pisala učiteljica Miljana Minčić. U aprilu će u školi biti održan i tradicionalni školski bazar Šarenijada koji će posetiti i mališani iz vrtića.